Gledat ćete. Pucnjava u Nišu, ranjen 34-godišnji muškarac. Bizarni detalji stravičnog ubistva u Beogradu. Šokantan obrt u istrazi masakra u Jabukovcu. Ubistvo pripadnika državne bezbednosti u Novom Sadu i dalje misterija. Ja sam Mašan Lekić, vi gledate emisiju Na mesto zločina. Kao što znate, od ove sezone možete nas pratiti na YouTube kanalu Mašan Lekić Official, kao i na društvenim mrežama. A emisiju započinjemo prilogom iz Niša, gde je pre nekoliko sati ranjen jedan muškarac. Večeras oko 19 časova ispred jedne teretane u Nišu došlo je do pucnjave. Na 34-godišnjeg NV ispaljeno je 8 hitaca. Pogođen je u desnu nogu i na svu sreću nije životno ugrožen. Prema rečima očevidaca, napadač je skriven čekao žrtvu. U momentu kada je NV prišao svojim kolima, začuli su se pucnji. Pretpostavlja se da je posredi opomena. Inače, na istom parkingu pre 5 godina ubijen je kickbokser Miloš Savić. Policija trenutno obavlja uviđaj. Užasan zločin koji se dogodio u beogradskom naselju Kotež ne prestaje da šokira javnost. Pre nekoliko dana isplivali su novi bizarni detalji. Niko nije mogao da nasluti da će stihovi koje je 31-godišnji Stefan Golubović posvetio svojoj bivšoj devojci Marini postati surova stvarnost. Kobni ponedeljak, 23. septembar. Tog popodneva 30-godišnja devojka pronađena je u lokvi krvi u stanu koje je iznemljivala u beogradskom nasilju Kotež, dok je pored nje ležao Stefan sa ranom od metka u glavi. Pronašao ih je Marinin stanodavac. Otvorio sam vrata i Marinu sam našao sa leve strane od vrata, a njega sam verovatno svojim vratima gurno nije znao da je on tu. Marinin sam samo dva puta osetio puls i više ništa. Curjela je krv iz nosa i iz nje je curjela krv i više ništa i počela su usta da plave strahovitom. Po dolasku policije i hitne pomoći, lekari su mogli samo da konstatuju smrt devojke, dok je 31-godišnji Stefan pokazivao znakove života. Tokom uviđaja ustanovljeno je da je reč o ubistvu i pokušaju samoubistva. Prema našim nezvaničnim informacijama, on je njoj ispalio dva metka iz pištolja u stepošnicu, a sebi je jednom pucao u usta. Kod Marine su konstatovali smrt, a Stefan je prevezen u urgentni centar gde je i dan danas u izuzetno teškom stanju. Prema nezvaničnim informacijama, 31-godišnji mladić iz Donjeg Milanovca je po struci pedagog i godinama je pokušavao da dobije posao u Norveškoj. O tome svedoči ovaj videoklip koji je Stefan napravio sebi 2017. godine govoreći na norveškom jeziku. Bile je bez krive maj, somen lojal, on svali pšun, bili tilo lare nuje nit, blišent me Andre Kulturer o tradišunjer. Jer veldi socijal ka. Jer oso pozitiv o kreativ pa šun som Andri Jiro, lösning orienter o samarba. Ta želja mu se ostvarila kada je u junu mesecu otputovao u Norvešku zbog poslovne ponude. U tom trenutku Stefan je bio u vezi sa Marinom godinu i po dana. Navodno, baš tada Marina donosi odluku da se više ne viđaju. Stefan je taj raskid psihički teško prihvatio. O tome svedoči i njegov brat koji nam je objasnio da je on u poslednje vreme kada je ona prekinula sa njim svaki kontakt oslabio 10 kilograma, da je nekada imao tu neku nezdravu ljubav prema njoj. Brat je bio svestan u kom je on psihičkom stanju. Savetovali su ga da ide kod psihijatra, da potraži pomoć. Brat je hteo da ide kod njega u Norvešku, on je to odbijao. Ne možemo davati dijagnoze ovako javno, to se ne radi. Možemo samo reći našto prilike liči, a to je da je verovatno prekid te veze, raskid, trigirovao neko depresivno raspoloženje koje je 100% bilo u njemu i ranije. Odlučio je da u subotu dođe
avionom iz Norveške. Čak se u nedelju i sreo sa najboljim prijateljem ovde u Beogradu. Porodicu je lagao, niko nije znao da je Stefan došao iz Norveške. Sledećeg dana u beogradskom naselju Kotež, u ulici Tjenište u stanu gde je Marina živela, pronađena su njihova tela. Ne znaju ni odakle mu pištolj, jer niko u porodici, kako mi je Saša, njegov brat, objasnio, nikada nisu imali oružje, on nije bio nikada nasilan, prosto nije ni voleo oružje. Svima je to sad enigma. Ne postoji dovoljno dobar razlog da vi ubijete nekoga. Tako da prosto, ako vas ostavi, prosto možete patiti, možete ljutiti, ali ako ga ubijete, pa onda ubijete sebe, sigurno nekakav poremećaj će biti za toga. U toku je policijska istraga kojom se ispituju sve okolnosti ovog zločina. Masakr u Jabukovcu koji se dogodio avgusta ove godine dobio je neočekivani obrt. Inspektori su uhapsili jednu ženu koju je osumnjičeni označio kao saučesnicu. Sedmog avgusta u selu Jabukovac nadomak Negotina dogodio se zločin koji je uzdrmao ne samo meštane ovog kraja, već i celu Srbiju. Kazimirović, tog dana pronađene su četiri žrtve. Gazda imanja Raja Kazimirović ubijen je sa četiri metka u stomak i overen sa još jednim metkom u glavu, dok su njegova majka Dragica i sestrična Dragana ubijene sa po dva hica u glavu, a njegova sestra Ljubinka Oprkić je likvidirana sa jednim metkom u usta. Pre nekoliko dana u medijima se pojavila nova šokantna informacija. Slučaj četvorostrukog ubistva porodice Kazimirović dobio je, pored 35-godišnjeg Davora P., i još jednog osumnjičenog, ni manje ni više nego 25-godišnju meštanku ovog sela. Maja B. uhapšena je zbog sumnje da je učestvovala u četvorostrukom ubistvu porodice Kazimirović u Jabukovcu i tereti se za teško ubistvo u saizvršilaštvu. Prema nezvaničnim informacijama, ranije uhapšeni Davor P. je u izmenjenom iskazu u odnosu na prvobitni pred tužilaštvom rekao da je ona tipovala žrtve, dala ideju za pljačku i da je ona pucala. Na prvom saslušanju Davor P. je Maju opisao kao osobu zbog koje se odlučio na zločin. Rekao je da je hteo finansijski da je pomogne u lečenju karcinoma. Međutim, pre nekoliko dana iskaz je promenio, a povod je neverovatan. Navodno je Davor P. u pritvoru saznao da je njegova devojka Maja našla drugog momka i rešio je da je se osveti tako što je potpuno promenio priču o tome šta se dešavalo ovoga kobnog dana. On je pozvao inspektora i ispričao im potpuno drugu verziju od prvobitne koju je rekao na prvom saslušanju. Po nezvaničnim saznanjima, Davor je ispričao da je toga dana u zločinu učestvovala i njegova devojka Maja B. On je najpre pred šokiranim inspektorima rekao da je ona pre svega tipovala tu porodicu, odnosno žrtve, ali je dodao da je ona čak i pucala u nekoliko žrtava i da je učestvovala u izvršenju ovoga teškog krivičnog dela. On svoj iskaz potkrepljuje time da su toga kobnog dana oboje došli u nameri da opljačkaju Kazimiroviće, ali dodaje i o tome da je postojala prepiska u telefonima za koje tvrdi da je dokaz o Majinom učestvovanju u ubistvu. Nezvanično saznamo da Davor tvrdi da je pušku iz koje je Maja pucala navodno zakopao zajedno sa škorpionom i ostalim oružjem koje je policija pronašla na salašu njegove porodice. Prema nezvaničnim informacijama, 25-godišnja devojka tvrdi da je Davor sve izmislio kako bi joj se osvetio. Mediji prenose da je Maja po povratku iz Austrije najpre negirala sve što joj se stavljeno na teret, ali je posle višesatnog ispitivanja navodno inspektorima priznala da je bila u ljubavnoj vezi sa Davorom P., ali je negirala bilo kakvu umešanost u ovaj teški zločin. Maja je, inače, sa sinom posle 25. augusta otputovala u Austriju kod svog supruga Novice B., koji je
kako nezvanično saznajemo, u rodbinskoj vezi sa pojedinim osobama koje u masakru 2007. godine u Jabukovcu ubio ili teško ranio Nikola Radosavljević. Specifično to da su tela ovog strašnog zločina pronađena tek dva dana po izvršenju, odnosno u četvorostrukom ubistvu. Jedan čovek koji je došao da kupi jagnjad od žrtava, zatekao je stravičnu scenu i odmah o tome obavestio policiju. Istraga o ovom slučaju tek treba da pokaže šta se dešavalo na imanju Raje Kazimirovića tog 7. avgusta u prepodnevnim satima. Ovo su ostale vesti iz Crvene hronike koje su obeležile prethodnu nedelju. 41-godišnji Robert Romić svirepo je ubijen prošle nedelje u Beogradu. On je vezan za stub, mučki pretučen metalnom šipkom, a zatim je njegovo telo u besvesnom stanju bačeno u Dunav na Zemunskom keju. Robert je pronađen u reci posle nekoliko dana policijske potrage ispod jednog splava na 30 metara od mesta gde je pretučen i bačen. Policija je vrlo brzo uhapsila trojicu muškaraca osumnjičenih za ovaj monstruozni zločin, određen im je pritvor do 30 dana, dok su se u višem javnom tužilaštvu branili ćutanjem. Uhapšeni i ubijeni se prema nezvaničnim informacijama poznaju od ranije, dok je motiv zločina najverovatnije svađa zbog devojke. U teškoj saobraćajnoj nesreći tokom vikenda u Tornješu kod Sente na licu mesta poginuli su vozač 52-godišnji Jozef Kovač i 33-godišnja Elvira Kolombar, oboje iz Sente, dok je treći putnik u automobilu, 24-godišnji Miodrag Jovanović iz Bogaraša kod Sente, zadobio lakše telesne povrede. Do nesreće je došlo kada je putničko vozilo iz zasad neutvrđenih razloga sletelo s kolovoza i udarilo najpre u saobraćajni znak, a onda u betonski stub bandere. O poginuloj putnici, 33-godišnjoj Elviri, mediji su ranije izveštavali, jer je u dva požara u trošnoj baraci u kojoj je živela izgubila troje dece. U večeri sa petka na subotu na prostorije producentske kuće FM Play Miloša Roganovića i Filipa Miletića na Bežanijskoj kosi bačena je bomba. Na licu mesta pronađena je kašikara kao i krater od eksplozije. Mi ne znam, to je najviše na sebi, što mi nikakve veze niti imamo s kriminalom, znači mi se bavimo pesom, pravimo hitove. Verujemo policiju, policija napravi uđe, imamo kamere ovde, snimljene počinila sigurno, ako se zove, ja verujem u pravdu i da će ovo vrlo brzo biti otkriveno ko je taj idiot koji to uradio. Policija traga za napadačima. 88-godišnja žena napadnuta je i opljačkana u svojoj kući u Subotici u noći između subote i nedelje. U subotičkom naselju Radanovac oko 2 sata posle ponoći razbojnici su provalili u kuću, razvalili ulazna vrata i dok je žena spavala fizički nasrnuli na nju. Pod pretnjom da će je ubiti zahtevali su da im da novac i druge vrednosti. Razbojnici su zatim počeli da pretražuju njene stvari u ormanima i našli su torbu u kojoj je bilo oko 3000 dinara, a zatim pobegli. Policija intenzivno traga za pljačkašima. Tragedija kod Negotina. 31-godišnji radnik Međe poginuo je u kamenolomu između sela Štubik i Plavna. Nesreća se dogodila kada je radnik upao u drobilicu za kamen i dobio teške povrede. Hitna pomoć je mogla da konstatuje samo smrt, a istraga je u toku. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužiloštvima i poreskom policijom u više koordiniranih akcija usmerenih na suzbijanje krivičnih dela poreske utaje i pranje novca uhapsili su 20 osoba i podneli krivičnu prijavu protiv još 18 osoba. Oni se sumnjiče da su kao pripadnici organizovane kriminalne grupe registrovali privredna društva preko kojih su malverzacijama sa utajom poreza i pranjem novca omogućili drugim privrednim društvima izbegavanje i umanjivanje poreskih obaveza. Time su oštetili budžet Republike Srbije za 50,8 miliona dinara. Prošlo je 10 godina od ubistva dugogodišnjeg operativca državne bezbednosti Branka Glušice. Misterija još uvek traje. Praznična atmosfera obavila je Novi Sad. Mnoštvo ljudi žuri kućama da dočeka Božić po katoličkom kalendaru. U domu Branka Glušice užurbano se priprema večera. Porodica slavi oba Božića. Stižu ćerke, unuče. Početak dana nije slutio krvavo veče. Išli smo na pijacu, išli smo u nabavku. Obavljali smo sve te radnje koje se rade pred Božić. Branko, bivši pripadnik državne bezbednosti i službe za borbu protiv organizovanog kriminala, došao je kući nešto pre 19 časova.
I onda kad smo se vratili kući i dok se to sve spremalo, nekako bio mi uznamiren. Šaćko se išao je levo desno, prosto, naznam, udavalo mi je kao da se nešto unervozio. Nekako u isto vreme, Branku je zazvonio mobilni telefon. Mama je čula njegov razgovor iz dnevne sobe, pošto je bila u kuhinji, a to naravno nije velika udaljenost, gde je čula da je on rekao vidimo se u 8:30. Sve je bilo uobičajeno, sestra imala tada sina koji dobio neku igračku koje nisu bile baterije. Mi smo baterije imali u kući, ali tati kao da je to bio neki izgovor da izađe iz kuće. Glušicin dom ubrzo su ispunile njegove kolege. Došli su ljudi iz policije i rekli da je tata najverovatnije nastradao, da je primljen u urgentni centar i da mu se bore za život. Tek kad smo seli i kad smo popili vodu, čovek mi je saopštio da je tata poginuo, da je ubijen. U novosadskom naselju Telep sinoć u jednom vozilu pronađeno beživotno telo muške osobe. Kriminalističke ekipe odmah su po dojavi izašle na teren. Žrtvino vozilo na kome su se videla oštećenja detaljno je pregledano. Vest o brutalnom ubistvu bivšeg pripadnika državne bezbednosti prostrujala je gradom i Srbijom. Glušicu su gotovo svi poznavali. Koji je motiv bio? Zašto? Zbog čega? To je veliko znak pitanja. A tu se nije radilo samo o pripadniku službe državne bezbednosti, radilo je da u kompletnom policajcu koji je čak radio i određene poslove koji su vezani za taj takozvani organizovani kriminal. Dakle, početak naše borbe i formiranje nekih jedinica koje su se borile protiv tog organizovanog kriminala. Uskoro su počeli da u javnost izlaze detalji misterioznog zločina. Policija nam je bila u kući bukvalno 24 sata. Tražili smo njegove stvari, ne bili našli neki trag koji bi ukazao šta bi mogao biti razlog da ga neko ubije. Ubijanje nekih 500 metara od kuće, ulica koja je paralelna sa našom. Mesto totalno nema veze sa ničim. Znači, stao ispred kuće, kuća je imala nadzor. Posle smo saznali da to veče baš nadzor nije radio. Bio je za volanom vozila i motor je radio kada mu je ubica prišao i zapucao. Branko je zatečen u automobilu Jugo sa više prostrelnih rana u telu i glavi. A ono što smo mi videli kada smo posle nekog perioda preuzeli taj auto, da je bilo metkova u suvozačevom mestu, na suvozačevom mestu, što bi meni reklo ovako kao laiku, ali opet nekim logičkim razmišljanjem, da on kad je dobio metak, verovatno sa te vozačeve strane, da je pao na suvozačevo, pa da je neko nastavio te metke da ispaljuju njegovu glavu, pošto su većina tih metkova bili u sedištu i u suvozačevim vratima. Pogodio ga je prvi u glavu, zatim je zadobio drugi, treći. Onda je zadobio još jedno 4-5 metaka, što u predelu tela, ruke. Znači da je to bila klasična sačekuša, ali ona takozvana namamljujuća sačekuša u kojoj se privuče lice koje želite da ubijete na određenom mestu i tu ga likvidiraju. Istražitelji su s pomoć Brankove porodice kao i nadzornih kamera, ali i lociranja njegovog mobilnog telefona, rekonstruisali celodnevno kretanje do trenutka smrti. Suština baterije smo imali u kući, pretpostavljamo da je izašao s nekim na dogovor i vreme ukazuje na to, izašao iz kuće u 8, u 8:10 mu je bio fiskalni račun iz prodavnice u kojoj je kupio baterije, čak nije stao u prvu radnju, koja je bila bukvalno na ćošku naše ulice, nego je otišao druge, znači kao da je davao sebi neko vreme do 8:30 da mu ne bude dosadno da sedi u kolima. Tokom istrage, policija je najviše pažnje poklanjala Glušicinoj dokumentaciji koju je imao kod kuće, kao i istrazi koju je vodio do zadnjeg dana svog života. Pretpostavljam da ga je posao koštao
života. Mislim, on je bio predan tom poslu. Koliko ja znam i koliko znam od priče njegovih kolega, nije imao mrlje u karijeri. Uvijek je postoji opasnost baviti se poslovima bezbednosti, posebno ako vi ostanete u toj materiji, a odete iz službe. Policija je u svakom slučaju morala u ovoj istrazi prvo da otvori sve papiriće i svaku ceduljicu vezanu za njegovu delatnost. Od ubistva Branka Glušice prošlo je gotovo 10 godina. Njegov ubica i dalje je nepoznat. Ja se nadam da će to biti rešeno. Kad tad? I nadam se da će ćerke dočekati to. Ja se nadam da policija ima interesa da taj slučaj ponovo pokrene. I sljedećeg ponedeljka u 23 časa emisija Na mestu zločina. Da vas podsjetim, možete nas pratiti na YouTube kanalu Mašan Lekić Official, kao i na društvenim mrežama. Ostanite u Sprvu. Na mestu zločina sa Mašanom.